Vi možete jednu majku. Dobar dan. Za bebicu. Na kaj se sreću? Hvala. Kako se zovete? Biljana. A bebica je Sara. Dobar dan. A bebica? Sara. Kad ste se porodili? Juče. Juče? Da. Je sve bilo u redu? Sve je u redu. Prva beba? Prva. Prva. Prva pa? Žensko. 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 Jeste već odlučili kako ćete da je zovete? Sara. Sara? Da. Sara, javi se. Sara spava. Sara spava. Je sve okej? Okay? Jeste, jeste. Je li mama spavala prvo večer, prvu noć ili? Pa malo. Malo? Malo. Nova godina? Nova godina kod kuće je bila. A, vi ste se, kad ste se porodili? U 11. Prvog u 11. Pa, a, prvog u 11. Da, dobro, sinoć. Dobro, danas. Da. Dobro, koja je dolazio već, je li bilo posjeta? Bili su, da, to. Svi su dolazili. Srećni tata Petao, kako se zove? Darko. Darko. Jeste odavde? Da, iz Pirota. Iz Pirota. Dobro, znači prvo dete, Sara. Da. Porođaj bio u redu? U redu. Niste se plašili mnogo? Ne, uopšte. Ni malo? Ne. Sve u redu? Jeste. Neki osjećaj? Pa, čudan osjećaj. Neverovatno, a? Dobro. Evo sad će koleginica za RTS da vas pita, ovo je bilo nešto drugo. Sara, čao. Je li spava? Spava. Je li plače ili ne plače još? Pa, malo. Tek će biti. Ajde, neke se sreće. Hvala. Koliko je beba? Teška, velika. Teška je 3 kg i 930 grama i 58 dugačka. Koliko je trajalo? 5 najlepši minut. Trenutak na svetu. 5 minuta. 5 minuta. Da. Niste bili uznemireni, ne, spremni. Ne. Sve okej. Okay. Dobro. Ajde, neka se sreća. Hvala. Nova godina, jeste uspeli da je dočekati ili ste bili napiti, nervozni? Ma ja sam bila na trg za novu godinu. Stvarno? Da. E, super, i sutradan u 11. Da. Znači, sve je bilo lepo. Da. Dobro. Ajde, srećno. Hvala. Kako se zovete? Biljana Jovičić. Biljana Jovičić. A ovo je Sara Jovičić. Da. A tata je beše? Darko. Darko Jovičić. Srećno svima. Hvala.